Pa ja sam rekao i pre žreba da kogod da dođe, da nam dođe kao protivnik, naš cilj se zna, prolaz je obavezan, tako da trener se vratio iz Letonije i verovatno će, vratio se sa materijalom, verovatno će nam objasniti kako ekipa igra. Bit ćemo upoznati sa svim vrlinama i manama njihovim, tako da će nam to olakšati susret. I ono što mogu da obećam, to je maksimalno jedno zalaganje i u Zvezdi se uvek mora svaka sezona, čak i posle uspešne sezone, kad krene nova, opet je cilj uvek trofej. Sigurno da je sad jedna sezona onako malo stresnija, jer ipak posle četiri sezone nema titule, nema kupa, nema, malo je neobično, i tako da to je još jedna veća odgovornost za sve nas. Mi smo spremni, najbitnije je to da to ne utiče negativno na nas. Ovaj početak je najbitniji, zato sljedeća četvrtka je najbitnije da ekipa krene dobro. Početak je mnogo bitan za sve nas, tako da mislim da će biti uspešna sezona.